Ovo je skoro kad bi zažmurio kao da je Jay. Pa tako je, tako svi kažu, tako mi je rekao i Jay. Jay je volao da dolazi sa njegovim klavijaturistom Ruletom. Da sluša sebe. Na mesto gde sam ja pevao, često je on pevao u Kruševcu. I dolazio je jedno veče, moram da ispričam odmah na početku. Slobodno, naravno. Jedno veče tako krenuo je kao da pevi, onda mi je rekao, ma pevi ti kao. Ja pevam i on me gleda ovako, sedim za stolom. Da, plače. I kaže, pa ti si bre visok, ja sam nizak. Ti imaš kosu, ja nemam. Pa imamo glas kod nas ista, rodila. Ja kažem, daj, bre, reki. Nije, ali stvarno, skoro identičan glas.